Dobro jutro. Ja sam Ana, imam 19 godina, iz Niša sam, studiram. Apropo klipova, tražim dečka na koje sam ronjela suze od tuge. Odlučila sam da se ja malo blamiram, zašto da ne. I nadam se da ću da nađem dečka preko neta ovog puta normalnog. U dečka tražim da je iskren, da nije ljubomoran, da nije alkoholičar, da sluša kvalitetnu muziku, da poštuje moje vreme, ja ću da poštujem njegovo. Ja sam, da prokomentarišem sebe, znači ja sam prosek, ono, 90-73-93, površno sam, nemam smislu za humor, imam hemoroide, kuri oči, grickam nokte, bubuljice na dupe, ali sam opuštena i širokih shvatanja. U vezi mi je najbitnija spika, znači ne mogu da pričam sa osobom koji je inteligencija točka na biciklu i nemojte da se javljate, molim vas.